toga je Agencija za privatizaciju prihvatila obavezno ulaganje u iznosu 26 miliona dinara. To je jedan dokument sa činjenicom dva fizička lica, Dragan Kostić i Vladimir Marković iz Novog Pazara. Dakle, neovereno u sudu, kada je vaša firma krenula u privatizaciju, koje su bila vaše očekivanja? Pa naše očekivanja su bila velika, međutim od toga ništa nije bilo. Znači, mi smo očekivali i rad, i da radimo i da zaradimo, da živimo od toga rada, međutim od toga ništa nije bilo. Očekivali smo više posla i redovne lične dohotke, a nismo dobili od toga ništa. Očekivanja nam nisu ispunjena uopšte. Pa da bude na bolje, ali ono je spalo gore, drugo ništa. Znači, svi smo se nadali da bude na bolje, ali spalo je tako da ni radni staž ni ništa nam uplaćuju. Bili smo na obuku u Slovačku, bili smo po Rumunije, to nam ništa nisu isplatili, znači radni staž nam nisu platili, ne znam već koliko ima, godinu i po dana i ništa, znači od toga ništa. I bili su obećali da će nam, nemamo znači ni socijalno, nemamo ništa. Eto, tako je. Zbog toga smo i došli ovde. Da radimo, to je bilo najpre što smo očekivali, da će taj Rus da obećavao je 5000 autobusa do 2012. Ja mislim da je tako to dao ugovor i nadali smo se tome. Pa očekivali smo sve najbolje, povećanje plate, životnog standarda. Pa kao i svi ljudi očekivali smo nešto maksimum, a dobili smo ništa. Evo vidite, privatizacija je propašćena, znači privatizacija je upropastila našu firmu. Radili smo za vreme sankcija, za vreme rata, imali smo veliki obim sredstava i sada smo imali smo stranog partnera, ali dva strana partnera s kojima smo radili, ali sa ovim gazdama sve je otišlo. To, ljudi su skupili svoje mašine, pokupili se jednostavno i otišli. Sva naša očekivanja su pao u vodu. Dobili smo najgore moguće. Šta je bilo ono što vas je najviše podstaklo da krenete u štrajk i u ove javne proteste, blokade i to? Pa ostali smo bez posla. Najviše to, znači. Bez obzira na sva, imali smo i pre toga niska primanja i probleme i u poslu i sve, ali ostali smo bez posla, znači ljudi su otišli. Podstaklo nas je neprimanje plata, nepovezivanje staža, prekid ugovora sa Delfijem. Da krenemo u štrajk i javni protest je uticao da nismo primili lični dohodak od marta meseca i nisu nam uplaćeni doprinosi. To je bila polazna osnova, a sada tražimo da se raskine ugovor sa ruskim partnerom. Tražimo platu, pare, što kažu dve reči, pare, posao i završeno. Ništa drugo nam. Godinu i po nam nisu platili penzijonu i socijalno osiguranje, nemamo ni socijalno. Od nove godine nismo primili plate. Gazde su nam muž Slavica Đukić-Dejanović, direktor Elektroprivrede Dragan Mostić i Nebojša Banković. A koje su vaše dosadašnje iskustva sa štrajkom i sa ovim javnim protestima? Pa mi smo se nadali da će bude nešto, ali sve su nas slagali. Znači, Ivica Tončev je dolazio u Lapovu, mi su bili blokirali prugu, on je obećao da će nam bar biti uverene knjižice i to, znači mi nemamo zdravstvene knjižice, nemamo. Imali smo neke uspehe, znači do sada, ne možemo da kažemo da nismo ništa do sada dobili, imali smo nekoliko protesta na prugi, tu su ispunjena neka sitna očekivanja, znači znamo mi da tu ne može se dobije Bog zna šta i sada ipak očekujemo nešto više. Pa dobro, mi štrajkujemo malte ne od početka godine. Išli smo i na prugu i htjeli smo i put, dobro, da blokiramo autoput, međutim nisu nam dali. Jedino je ovde ostalo još, ako budemo uspeli nešto. Ništa, nemamo čega da se izdržavamo već. Nemamo platu, ne primamo već, šta, za februar smo primili, to je nešto minimalno, neku kontaciju, znači nemamo ništa. Obećanja, obećanja, obećanja. Znači, privatizacija je totalno loša. Samom privatizacijom smo izgubili sve. Bolje da nismo imali privatizaciju. Jer pre toga smo imali rad. Znači imali smo 300 radnika koji su radili i u vreme rata. Znači za vreme rata smo radili, a sada smo došli u vreme kada evo treba da uđemo u Evropsku uniju, da izgubimo dva strana partnera, od toga jedan Delfi, znači svetska firma za proizvodnju autoinstalacija. Do sada po vašim iskustvima šta ocenjujete kao najefikasniji način borbe za radnička prava? Ne znam.
Ne znam koji je način da se radnička prava ostvare. Stvarno ne znam. Pa nama je preostalo jedino štrajkovima, ništa drugo. Svi su gluvi i nemi za naše probleme. I Agencija za privatizaciju, i vlada, i svi. Samo obećavaju, prazne priče. Ako je mnogo ljudi nezadovoljno, onda mora nešto da se pokrene. Pa po meni najbolje pregovori. Pregovorima jedino može da se uspe, znači kao i u ratu, na kraju mora dođe do pregovora. Solidarnost bi trebala da se podigne na državni nivo. Znači svi koji su u nekoj krizi i u nemogućnosti da ostvare neka svoja prava, trebalo bi da se objedine i da krenu u neku borbu, jer ovde samo može borbom da se postignu neki ciljevi. Znači pregovorima vidimo da je to neuspešno. Pa eto, mi smo konkretno imali neke blokade, znači železničkog saobraćaja, tako, to je nešto smo uspeli sa tim, mada to nije ništa prema onome šta bi trebalo i da dobijemo. I evo kao danas, eto vidite, došli smo ovde da moramo da protestujemo i na mišiće da neka svoja prava ostvarujemo. Lopovi! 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 Ljudi koji su nas pratili od Rače sad stali da nas biju ovde, a pričali su da su uz našu pratnju i uz nas, samo da organizuju red i mir. Hajde na sve one te priče, pa ako ti na sve one tvoje krivi. Čuti, ja pričam, ne pričaš ti, čuti. Molim te, čuti. Da čuvaju decu. Čuti. Čuti. Niko naša, ne polaži više. Ćao. Sad kad su me pustili, sad sam dobro. Malo su me... To ne ostavi, a ranka ne povede.